Svima i dobrodošli u moj novi video. Danas na ovom kanalu Ninja se krije za nas. Snimamo, ja postavljam pitanje Strahinji u vezi sa... Sa mnom. Da, sa mnom. Znači, na primjer, s koliko sam godina naučila da vozim bicikl. I ko bolje zna naše prijateljstvo, on je... Pobjednik. Ostaje više bodova. Ali, hajde da I krenemo. dobija rdov ove naučare. Ej, nije tačno. Ovo dobija. Ne, ni to. Dobro. Ajde, Strahinja, prvo pitanje je za tebe. Sa koliko godina sam naučila da vozim bicikl? To sam spomenula. Sa koliko? Četiri. Šest. Sa Šest? šest. Stvarno, stoliko bre. Da, sa šest. Zato što nikome nije palo na pamet da me uči da vozim bicikl, mada sam ja niđu naučila. Dobro, ja sam Zato je on stoliko. naučio sa četiri. Ja mislim da sam i ja u toliko, aj. Ali dobro, Sad hajmo ja dalje. postavljam pitanje. Molim da skinete naočare. S koliko godine sam došao ovde? Iz Minićeva. Sa pet, četiri. Ne. S koliko? Tri. Tri? S tri sam došao ovde. Ajde, sledeće pitanje. Šta misliš, Strahinja? Koliko godina smo ja i Marina drugarice? Od kad ste se rodile. Da. Bravo. Dalje. Dobro, i moj tata Čekaj, prvi čekaj, put tako. čekaj. Sada koliko poena imamo? Pa ti imaš, ja imam jedan i ti jedan. Da, Ja tako. imam u stvari, ne, Ne. ja imam jedan, a ti nula. Čekaj da izračunamo, znači... U prvoj sam izgubio, u drugoj sam pobedio. Znači, 1-1 i ova 2-1 sad. Strahinje vodi. Sada ja, ne, sada ti. Da vidimo. Niču S koliko 14. godine sam dobio prvog ljubimca? Sa dve. S jednu. S jednu! Pa šta misliš kako sam ga hranio? Nisi ga hranio. Hranio sam ga, trebalo si da vidiš. Ja kako sam ga kao konja, trebalo si to da bi bilo super Nisam tad. to videla. Ali dobro, dajte da krenemo dalje. Ja pitam Strahinju. To je Ja sam... bilo kuče, da znate samo. Još uvek je živo. Živo je još uvek. Znači ima 10 godina. Ali dobro, ajmo dalje. U zadnje vreme, šta najviše volim da radim? Da snimaš. Kako je pogodio? Ali više i ne brojimo poene, nije nam ni bitno. Nije nam bitno Ajde, više, samo je Strahinja. bitno ovde zdali. Da, bitno je ko će da pogodi. Ajde, dalje, Strahinja. Muči me nervoza. S koliko sam godine dobio Drugi. bicikl? Sa pet. S nula. S nula. Pa dobro, to je bila tatina stara bicikla koju mi je poklonio, još kad je on bio mojih godina sad. Dobro, sada ja. Poklonio mi čovjek, bila stara. Dobro, nije se računala kao bicikla, ali ajde. Evo ga, Niđa, to trčava do nas. Kao mali Kaži pas. ćao. Kaži čapu. Dobro, ajmo dalje, ja postavljam pitanje. Šta je ono malo? Strahinja, ne ponavljajte samo. On svaki put kad snima kaže, što je ono tamo malo? Pa to su oni. Dobro, hajde da nastavimo. Znači, moje pitanje je, da li znaš šta ne volim da radim? Što ne voliš da Najviše radiš? što mrzim, najviše što mrzim. Da se družiš sa mnom. Da. Je to tačno? Jeste. Znaš da je istina? Mrzim te. Prekini i kreni da odgovoriš dalje. Ja ću staviti slušalice da vidim. Ajde. Dobro. Kada sam prvi put došao kod tebe? S koliko godine? Sa sedam. Jeste. Jo, brate, pa ti ne znaš ništa, sa šest. Sa sedam, Strahinja. Sa Ti si šest. stariji od mene, ja sam imala 7 godina kada je došao kod mene. I onda i on morao da ima 7. I bili smo u predškolsku, tad smo svi Nije kod bilo je, mene. pa u predškolsku nemaš 7, nego 6, bre. Imala sam 6, ali u predškolsku puniš i 7. Pa da, treba da napuniš. Pa imali smo 7, to je bio kraj školske godine, tako Pa da, reći. jeste bilo kad Ja sam sam ja mislila... došao da radim posao. Da, ja sam mislila se on zove Vuk, a njegov brat Strahinja, jer inače Strahinja, mrzim. njegov brat Jer Strah... mrzim ime Strahinja. I ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, komentarišite, prijavite I se na moj pozdrav YouTube za kanal. ljudi. Molim vas, pomognite mi za robljenicom ovde. Ne, niti, mrš kući.